tako mi je ona prenala. Ako on je sinoć u svađi sa Jovanom rekao, svađa jutros, izvini, da? To je bilo katastrofalna svađa, ona ga je napadala. Da, kada smo se probudili, ja sam bila još u krevetu. I ona je rekla, imao si emocije prema mene, on kaže ne. Imao sam emocije, emocije je ovo što mi se sad dešava. Ne verujem ti da tako. Jeste rekao to. Stvarno tako. Ja gledam svoj, mislim, došlo s posla oko 5:15. Svađa je trajala ispred rekada. Aha, tada. Da, da, jutros, da. Jutros. I rekao je, mislim, ja lično gledao. Što ga ona napadala i za da, tebe. Da, za nju imao emocije. Ne za tebe. Za mene. Pa ovo što mu se sad dešava. Da, da, ovo što se sad dešava. Mislim, ne znam šta mu se zdala. Da, da, razumela se. Pre toga napadala za to. Da. Što je nije rekao. Ja, Milena, sva se tresem. Da. E, sad on ima veliki strah, verovatno, i to čojstvo kako mu pominju ovde, vidiš da ga napadaju. Ja sam onda on večer rekao, reci mi, šta misliš, šta je to što podrazumeva i šta je to što si nazvala bedni život? Pa, žao mi je što sam to tako nazvala. Žao mi je, nije stvarno tako, pa videli ste i sami. Mislim, bili smo, pustili su njegove uspomene, pa videli ste naše fotografije. Naravno da život nije u fotografijama, da svako na fotografijama izgleda lepo i srećno. Mi smo bili srećni, a bilo je momenata kada nam je bilo i katastrofa u životu. Bilo je momenata kada nam nije išlo. Pričala sam dosta tu lady, sedela sam u hotelu. Ovaj danas malo sam se isplakala, zato što mi govore za stolom da nemam empatije i da nemam emocije, da sam smeće i ostalo da ja prema Ivanu. To nije istina, ali u momentima kada me tako vređa i ponižava, naravno da odreagujem još gore. Da, ali sam se danas isplakala. Pričala sam o tome da pod time što sam izgovorila podrazumevam neke situacije katastrofalne u koje nas je bukvalno uvaljivao, ostavljao na cedilu i tako dalje. To zna moja mama, recimo. Neke situacije u kojima bukvalno čovek sa kojim živiš dozvoli da... Ja mislim da... Da ne govorim sad, pretpostavljam da znaš na šta mislim. Situacije u kojima ja sad moram da uđem u realiti, a to nama sad treba novac. A znam da mi pričaj. Ja želim da se osjećam sigurno. Dobro, to što mi znam, ajde. Volila sam da on mnoge stvari obavlja umjesto mene. Govorila sam, ja sam jedva čekala u životu da nađem muškarca koji mene voli, koga ja volim, da se osjećam sigurno pred njega. A ne da razmišljam da ja moram da zaradim neki novac, da ja moram da se mučim, uslovno rečeno. I onda nakon toga, kad smo izašli odatle... I realiti samo mučenje, realiti je lepa stvar, donosi mnogo toga. Ali ja sam od toga bila jako umorena. I Milane, pod time podrazumevam to i što sam se ponovno našao. Rekla sam, nikad više u životu. Bila sam... Iskreno sam bila, mogu reći, prinuđena da uđem sada ovdje. Novac mi je baš... Pa prođi kao... Najiskrenije. Kad god ležem u krevetu, tamo... Time podrazumevam sve to i neke situacije u kojima smo se nalazili, koje nisu bile baš lepe. Ne mislim da naš odnos, jer naš odnos je davno bio dobar, bez brutalnih svađa, uvreda, rastanaka, odlazaka mene od kuće. Toga nije bilo stvarno davno. Ali mislim da stvarno na te situacije gde se nisam osjećala si. I gde sam ja morala ja da zasučem u pravu uslovno rečenje. Misliš da je prošla ta velika ljubav koja je... Ja ono kažem u fazonu. Da je nestala... U borbi sa tim problemima koje se dešavaju među vremenu, u borbi za egzistenciju, u borbi za... Čak si pominjala danas i njegovu ćerku večera, si to htjela malo kad sam te slušao. Zato što... Šta je sad tu Lena problem? Pa Milane, sinoć je u emisiji rekao, eto, sećam se ja, moja ćerka me upozorila. Ok, i mene su upozoravali u smislu šta će ti tako čovjek bio je... Pio je alkohol. Njega su upozoravali na mene, eto ona tebe udara tuče. Znači upozoravali su i mene i njega. On je sad to samo iskoristio kako bi od mene napravio sve najgore, jer je njegova ćerka njega. Da, da, dobro. Ako ćemo tako, upozoravali su mene i njega. I do trenutka to kad je Stefani prišli. Hvala ti, Jelena, na ovom iskrenom razgovoru. Nastavit ćemo program, vraćamo se kod Dane u studiju. Hvala ti. Molim, Jelena.